Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ću vas provesti malo više kroz jedan dan sa mnom. Nisam dugo snimao jednu vrstu ovih klipova. Mislim, posljednji vlog je bio onaj sa Krita. Tako da danas ćemo da prođemo malo više stvari, malo više detalja o tome šta ja trenutno radim u toku dana, koji su moji biznisi, koja je moja organizacija i kako planiram da skaliram dalje u biznisu, a i u životu. Tako da vidimo se poslije. Dosta vas zanima koja je to moja jutarnja rutina i šta to radim, iako ljudi je to apsolutno nebitno za vašu zaradu i za vaš put u biznisu ili online biznisu ili čemu god da hoćete raditi, vaša jutarnja rutina je nebitna. Neće vam pomoći da zaradite još para u 99,9% slučajeva. Meni moja pomaže jednostavno da me smiri, da me staloži za taj dan i da me jednostavno razbudi. Dosta vas koji me prati duže vreme zna otprilike kako to već izgleda, ali sam uveo neke nove stvari koje mi dodatno pomažu. Otprilike rutina mi traje možda 45 minuta, ne volim da gubim previše vremena, jednostavno čisto da se razbudim i da mogu da krenem. Inače sad je 7:45 ujutru, tako da prva stvar koju sam promijenio kod moje jutarnje rutine je počeo sam da ustajem ranije. Svakako se prirodno budim oko 6-7 i onda ne mogu da, znači bukvalno sam skapirao, probudim se oko 6-7, ležim u krevetu i izgubim sat vremena mog dana, mogu samo da ustanem i da krenem. Tako da sam počeo da ustajem oko 6-7, uglavnom oko 7. U 7 je alarm, tako da svakako se ja probudim pre njega, ali u 7 kao oficijalno ustajem. Ubacio sam vežbe disanja. Vežbe disanja on mi je preporučio Justin, moj partner, i stvarno pomaže. Sad, ostavit ću vam link u opisu ovog videa koji mi je on to video poslao za te vežbe disanja koje radim. A to sam počeo da radim umjesto meditacije jer sam negde pročitao, to jest rekao mi je jedan prijatelj da je meditacija, ja sam znao nešto za to, nisam znao koliko je to zapravo Božije volje, odnosno protiv Biblije, protiv hrišćanstva, ja sam hrišćanin i onda svaka moja meditacija nije bila, nikad se nisam povezivao s nekim silama, niti bilo što, to je bukvalno bila vežba koncentracije, ali sam promijenio to u ove vežbe disanja, čisto da ne bih gubio vreme, tako da to sad radim umjesto meditacije. To je jednostavno, vežbe disanja su bukvalno, vidjet ćete u ovom klipu, probit će vas kiseonik u mozak, bukvalno, i to tomo će da vas razbudi. Iskreno, kao da ste na nekim drogama, znači baš je nevjerovatno. I stvarno me razbudi ujutru i ne moram da gubim vreme, traje možda 10 minuta te vežbe. Nakon toga imam još par sitnica koje odradim, što se tiče pomolim se Bogu, znači to mi je druga stvar koju uradim. I onda imam ovdje svesku na mom radnom stolu, u kojoj pišem koji su mi ciljevi za danas, u kojoj pišem šta treba da se odradi, u kojoj spremam neke stvari. Također onda otvorim moj telefon i samo se izdopisujem sa ekipom, čisto da im dam signal da smo spremni za dan. I odgovorim na neka pitanja koja su oni meni postavili, možda eventualno uveče kada nisam bio tu. Tako da to je to. Sada sljedeći korak je pravo u teretanu. Trening obično krećem oko 8 ujutru. I nakon toga se vraćamo ovdje da ćemo pokazati šta tačno imamo danas da odradimo za biznis. Mašina je tu, ljudi. Mašina je i dalje tu. Ne planiram da ga menjam. Vidite, konjića. Toliko volim ovaj auto. Voleo sam i Abarta dok sam ga vozio, ali ovaj volim još više zato što još bolje izgleda. Prelep dan danas u Beogradu, ljudi, prelep dan. Sjećam se kad sam živeo još u Americi i samo sam hteo da odem u Beograd, da se vratim kući. Sad ćemo malo da ga ubacimo u sport mode ovde, znači imamo sport plus, ubacit ćemo i menjač i sad ćemo malo da vam pokažemo kako se to čuje. Pa što? Jako, jako, 315 konjiće, ide dobro. Nego što nastaviš da gledaš ovaj video, da li si se ikada razmišljao o tome da pokreneš svoj biznis, svoju kompaniju i da vodiš svoju priču? Trenutno je online biznis
najpametnija stvar koju možeš da uradiš i ja sam ovo uradio pre 3 godine i totalno promijenio svoj život. Sada učim i druge ljude kako da urade isto. Do sada smo imali preko 1100 uspješnih ljudi koji su zaradili na metode online marketinga i prodaje, poznatije kao SMMA, koje ih ja učim. Tako da klikni na prvi link u opisu ovog videa za više informacije ili mi samo pošalji poruku na mom Instagramu AleksaXJovanović i odgovorit ću ti na bilo koja pitanja koja imaš. Divljačka vožnja, beogradska omladina. Dobro, dosta gasiranja. Ono kad vozite drugare pa vam useru patosnice, zato ih i ne vozim. Pogledajte samo još jednom ovu zverinu. Nije li život dobar? Hvala Bogu. Nešto što sam primetio, danas je subota. Inače, u teretani u ovo vrijeme ima obično bar 20 ljudi koji treniraju. 30. Jutros ima 4 ljudi. Vjerojatno, zato što je subota. Mi nikad neće biti jasno šta se to promeni kad dođe subota i nedelja. Znači, ja ne razumem. Jer ljudi prestanu da se vikendom ne radi ništa. Znači, to mi nikad neće biti jasno. Ako ste neko ko samo jedva čekate vikend da bi se napili ili da bi radili zapravo ono što hoćete da radite, to znači da u toku cijele nedelje radite ono što vas ne zanima i ono što ne bi trebali da radite. Tako da, ako čekaš samo vikend da se napiješ, da izblejiš, mislim da trebaš da nađeš nešto pametnije što trebaš da radiš u životu, to ti je signal da trebaš nešto da promeniš. I da ne pomisli ljudi da ja sad glumim ovdje neku sveticu, znači ja sam isto izlazim, pijem kad izađem. Izlazim svaki vikend, izlazim svaki dan, ali izlazim. Razlika je jedina u tome što ja čak i ako izađem, znači bukvalno sam u septembru, to je mjesec dana, izlazio sam bukvalno 2-3 puta nedeljno. Namestilo mi se tako, rođendani, drugari htjeli da izlaze, izlazili smo. Ali razlika je u tome što sam ja sljedeći dan opet ustao, na vrijeme, otišao u teretanu i odradio sve što je trebalo da se odradi. Tako da možete da izlazite i treba da se izlazi, treba da se živi život, ali je razlika u tome šta ćete uraditi sljedeći dan. Znači sljedeći dan ne možda blejiš, nego sljedeći dan moraš da ustaneš i da radiš, da bi održao sebe na tom nivou. Trening razvaljen, završili smo s tim, završili smo sa jutarnjom rutinom, sada je vreme da se pozabavimo sa financijama, tako da pokazat ću vam malo više o tome kada dođemo u stan. Inače, htio sam da vas update-ujem za stan. Dosta vas me je pitalo da li sam se preselio iz Vesta. Jesam se preselio iz Vest Kule. Prebacio sam se u zgrade pored. Nije Vest, nego je ono pored. Ne znam ni kako se zove, iskreno da vam kažem sad kad razmislim. Ali, u svakom slučaju, neću se ni tu dugo zadržavati. Jer sam naučio da hoću da uđem u svoj stan. Tako da to je plan za sljedeću godinu, odnosno cilj mi je da u 23. godini, sad da će to da bude sljedeće godine ili one tamo, ne znam, dosta iskreno zavisi od milion faktora, uđem u svoj stan. Tako da to je neki plan, ne želim više da rentam stanove jer je, ljudi moji, ovo sve isto sranje, drugo pakovanje, što bi se rekao. Znači svaki stan je isti, stanovi su realno, kvalitet nije baš najbolji, što nije da meni, nisam ja sad nekad tu picko neki da mora sve da bude kako treba, ali voleo bi da imam veliki stan sa prostranom dnevnom sobom, sa prostranom spavačom sobom, sa mojom kancelarijom, u stanu, sa terasom koja je prostrana, to je to što meni treba. Znači to je to, ne tražim ništa, ja gala, wow, ne znam nija šta, iskreno mi to ne treba. Svakako sve te stvari koje su gala, uglavnom radim kada putujem i kada idem u neki, pomaši sa skretanjem. Kada putujem i kada idem na te egzibicije, ne treba mi to u mom stanu, ali hoću da unapredim svoj život i to mjesto gdje živim. Ne treba mi ništa specijalno, jednostavno to je neki plan za sljedeću godinu. Dosta toga zavisi i od mog oca. Moj otac je u nekom biznisu, tj. Ima prijatelje koji su u biznisu gradnje, tako da vidjet ćemo koja tu povoljna cena može da se napravi da dobijem dobar deal za ono što hoću, tako da to je neki plan za to.
za sljedeću godinu, tako da čisto su ljude koje to zanima. Evo kako sam, inače vratio sam se u kancelariju, evo kako sam planirao otprilike, znači kako bi ja volio da izgleda taj stan, da ovako nešto bude dnevna soba, okay, da mi ovako nešto bude spavaća soba, ovako nešto kancelarija i ovako nešto terasa. Znači, ništa wow, ali opet jako dobro, ja bi bio presrećan s ovim, jer ovako nešto ne može da se renta nigde. Znači, uvek sve ima svoj nivo. Kad sam bio u Americi, samo mi je bio cilj da pokrenem biznis, da se vratim u Srbiju. Kad sam se vratio u Srbiju, hteo sam samo da uđem u svoj stan. Kad sam sad ušao u svoj stan koji rentam, gde mi je kancelarija, odnosno kancelarija, ovo nije kancelarija, ovo mi je radni sto mi je u dnevnoj sobi. Ovo i sad hoću iskreno da uđem u svoj stan koji mogu da napravim kako ja hoću da treba. Kad budem ušao u svoj stan, vratno ću da kupim kuću kad budem htio da imam porodicu. Tako da sve ima neki svoj level i mislim da je jako bitno da uvek gledate na dalje i da uvek gledate da imate dalje ciljeve da bi imali zašto da radite. Ovako, ako nemate ciljeve, nemate razlog zašto da radite, onda to je totalno, izgubite kurs toga zašto uopšte radite bilo šta. Tako da mislim da je jako bitno da se gledaju dalje ciljevi, naravno biti zahvalan s onim što imaš je jako bitno, ali uvijek treba da ideš da gledaš dalje da bi mogao da napreduješ. Što se tiče trenutnih biznisa, nisam ništa menjao, znači Get Clients online program, coaching program za online zaradu kroz različite metode digitalnog marketinga i online prodaje je jedan od biznisa koji vodim. Drugi od biznisa koji vodim, odnosno koji sam uključen sa partnerima iz Amerike, je Authority Income Accelerator, gde pomažemo različitim servis, online servis biznisima da dobiju više klijenata preko Instagrama. Dva biznisa, to je to što radim, ne planiram da menjam ovo sigurno u skorije vrijeme, jer pre svega vrijeme mi još uvijek ne dozvoljava. Druga stvar, ide sve bolje i bolje i svaki put zarađujem sve više i više, tako da ne bih menjao nešto što funkcioniše, inače bi bio lud. Tako da i dalje se bavim tim biznisima. Uglavnom, dan počinjem, odnosno moj, kada krećem da radim na financijama, je pre svega proverim koliko para imam na računima, znači koliki mi je savings, koliko sam para zaradio juče, koliko sam para ukupno zaradio ovaj mjesec, koliko sam para zaradio u posljednjih 30 dana, onda proverim koliko sam para potrošio juče kao business expense i koliko para otprilike trošim mjesečno, samo da proverim da je sve na mjestu. Kada proverim financije, uglavnom se krenem sa Get Clients online programom, pošto je na domaćem tržištu, čisto da zbog vremenske zone. Nakon toga se prebacim na akcelerator i treba mi otprilike 3 do 4 sata, uglavnom 4 sata mi treba da sam za kompjuterom da bi završio sve što treba, i nakon što završim sve to za oba biznisa, nakon što isproveravam sve, proveravam uglavnom marketing, sales, delivery za oba biznisa i onda sam bukvalno samo na telefonu. Mogu i da ne radim, uglavnom biram da radim zato što hoću. Tako da uglavnom sad više ne radim toliko sales poziva, jer imamo, zaposlili smo closera koji razvaljuje. Tako da uglavnom je sve samo preko telefona, dopisivanje sa trenutnim klijentima, sa potencijalnim klijentima, sa timom i uglavnom rad na nekim drugim stvarima, na primjer koji content da snimimo, kako da dobijemo više prodaje, jednostavno radimo samo da gradimo nadalje, kako da skaliramo dalje. Jednostavno imamo dva biznisa, to jest imam dva biznisa koje funkcionišu, samo gledam kako se zaradim još više kroz ta dva biznisa, tako da to je ono gdje provodim najviše dana. Uglavnom za kompjuter sedem oko 10 ujutru, najkasnije između 9 i 10, završavam negdje, zavisi od dana do dana, neki dan radim usput, neki dan kao što se da bude na primjer danas, neki dan to traje duže, na primjer do 8 uveče, 9, 10 uveče, neki dan znam da budem na kompjuteru i da radim, neki dan završim za 4 sata, jednostavno zavisi od dana do dana. Ali ne preskačem nikad ni jedan dan, i to je nešto glavno na što sam se fokusirao. Moja 3 do 4 sata na kompjuteru su gotova, sad je sve preko telefona, zapravo imam da snimam content za celu sljedeću nedelju s obzirom da je danas subota, ali ono što sam htio sad da podijelim sa vama je nešto o mojoj ishrani. Znači, dosta ljudi meni ne veruje. Ljudi, ja jedem samo jedan veliki obrok dnevno, pre toga sada je 1:30. Sad sam pojeo samo jednu jabuku i jednu bananu posle treninga, sad ću da pojedem samo ovo i onda ću samo da večeram. To je to, znači poješću samo jaja, zato što kada jedem ugljene hidrate, i probajte i vi ovo sami, kada jedem ugljene hidrate u toku dana, jako mi se spava, jednostavno čak prespavao sales poziv što je bio pakao, to mi je onako
kap koja je prelila čašu da moram nešto da promenim i uopšte mi se ne spava, imam mnogo energije, skočilo mi je, berio sam testosteron koji mi je skočio, znači sve mi je skočilo, jednostavno to mnogo se bolje osjećam, mnogo se fokusiranije osjećam kada ne jedem u toku dana. Tako da, ne postoji nikakva nauka, nisam naučnik, nisam doktor, nisam lekar, ali ono što znam je da se ovako bolje osjećam i da ovako bolje funkcionišem. Tako da, ako ste neko kome se često spava u toku dana, preporučujem da ovo probate. Upravo sam završio sa snimanjem kontenta, da vidite malo kako to izgleda kada se sve namesti. Izgleda jako solidno, zadovoljan sam, tako da sada imam neki tretman koji moram da uradim što se tiče zdravlja, idem onako na provere, jako često čisto da proverim da li je sve ok, tako da imam sad to da uradim u 4 popodne, sad je 3:30, nakon toga imam sastanak, zapošljam novu video editing ekipu za vas, i za još bolji kontent, i imam da odem na večeru s prijateljima i posle ću da vidim šta ću, tako da to je to, update-ujem vas posle kad se sve završi. Upravo sam završio pregled kod lekara, sad idem da se nađem sa Aleksom, Vukom i ekipom iz Ozoita da napravimo saradnju oko video editinga, da vidimo šta je to, čuo sam da oni to rade jako dobro, video sam neke stvari koje rade, deluje vrhunski, ja hoću samo da radim sa najboljima, tako da sam odlučio da vidimo čemu se tu radi. Idem sada u neki kafić, ne mogu sjetiti tačno koji, pogledat ću u telefonu, imam nekog zabeleženo, da idem da se nađem sa njima i da započnemo tu saradnju. Ok ljudi, završili smo današnje sastanke, sada sam tu sa sestrom, došli smo na večeru, čekamo još par prijatelja, košarkaša s kojim sam pre trenirao i nastavljamo dalje, sada posle ćemo da odemo u neki drugi kafić sa još malo prijatelja, ali uglavnom privodim dane kraju ovako kroz neki relaks za mozak ili neka večera ili neki izlazak ili nešto, tako da to je to ljudi. Nisam hteo sinoć da previše snimam sve zato što ponavljam, ljudi s kojima se ja družim ne vole baš da se eksponiraju kao ja, tako da nisam hteo da im bude neprijatno. U svakom slučaju izašli smo na piće, tj. Na večeru s prijateljima s kojima sam igrao košarku i otišao sam posle još na piće s mojim prijateljima koje znam od kad sam bio ovolicni. Tako da, htio sam da podelim još jednu zanimljivu stvar na kojoj trenutno radimo. A to je da organizujemo naš prvi mastermind za Atori Thinkam Accelerator, moju kompaniju koju vodim sa partnerom u Americi. Pogledajte kako brutalno izgleda ova kuća koju smo iznajmili. Znači, pogledajte ovo ludilo, Mastermind se održava u Majamiju i to se dešava sledeći mjesec, to je kraj 28. novembra. To bi bilo to za ovaj klip, nadam se da ste izvukli nešto iz ovoga. Još jednom, ako hoćete da pokrenete vaš online biznis, kliknite na prvi link u opisu ovog videa za više informacija ili mi samo pošaljite poruku na mom Instagramu za bilo koja pitanja i vidimo se u sledećem klipu.